to sam ja. Nikada ne odustaj i sledi svoje snove. Budi iskren i otvoren, to je tvoja najveća snaga. Ne odustaj i veruj u sebe. Pokušaj da drugi ne utiču na tebe. Da budeš ono što želiš da budeš i da ostvariš svoje ambicije. Veruj u svoje snove. Svako od vas je poseban i može sve. I slobodno iznosite svoje ideje. I da postanete sve što poželite. Neko ko će umeti da se brine i o sebi i o drugim ljudima.